Pozdrav youtuberi. Dobrodošli na još jedan gameplay. Danas igramo Star Wars The Original Trilogy 2 Lego. Nama je Alan LP. I hajmo početi igru. Evo story. To ćemo preskočiti. To nećemo gledati. In New Hope. Ne treba. Ovdje možemo i ovo preskočiti, ali ne veze. Ovo je sin od Darth Vadera i koje sam vidjela onog crnog. Izvijela što sam smijela ovdje nešto smo mi sad reći smiješno. On je sin... Jednačno ne možemo pričati kako je smiješno, ali nek nastavi. On je sin od Darth Vadera, što je napao onaj brod što ste vidjeli u prvoj epizodi. On je njegov Darth Vader što je napao princezu. On je htio uzeti tu disketu za to oružje, da niko ne zna kako se to može uzeti. Ovo je njegov sin. A ona je CD o R2D2. Ajde. Ne znam. Ovo je Hobbit. Kako se zove? Makinovi, to je Makinovi. A, automatski idemo. Joj, ja mislim da sam ovo neđe igrao. Izvijam se za ovo smiješno, sad smo nešto vidi smiješno. Ne pojma. Znači ovo je sin od Darth Vadera što nas probao da uništi. Onaj crni, onaj lik sa crnom maskom. Aj sad, ali ne opet. Ajde, popravi, ja ću te štiti. Drže, optaši mi. Okrenio sam u glavu. A kućeš? Ajde, ja ću te opet štiti. Ajde, mene boli. Pa. Pazi, udar ću te. Ništa da gleda. Ti mene uzeo dva. Ajde, idemo dalje. Stani, da izađe mapa. Daj se pogledaj. Ja ću kada uzem opet. Tako. Ajde, ti moraš štiti, ja moram ovo popraviti. Idemo. Idemo. Mnogo gore. Ja sam ga palio šakom. Moramo skočiti na ono. Ajmo. Ja popravljam ti. A ovaj Luke ne zna da je njegov da je onaj crnom maskom njegov babo. Aj, narasli se. Izvijam se. Ne pije. Brdo. Ajde Luke, stavi Luka. Ovaj Luke ne zna da je on njegov sin, onaj crnom maskom. Da je sin. Da je on njegovo dijete. Moram ga skočiti. Daj ga prvo brzo upucaj. Što ja sačkam? Mogu ja... Ja ću ga s ovim. Oj, sena! Vid baka, ne mogu da izađem. Evo, konačiš mene. Kolut napravi Alan. Idemo. Ninja korneće. Ale, tvoj najgori dio se gor čeka. Ja znam. Ovo smo mi jednom igrali... Nismo snimali bez... Ja. Test bio, da li sve funkcionira. Jeste. I ovo je najteže u igri. Zamjerno ne izgubim bodove, jel de? Ajde, kuća. Hajde se... Ajmo na potvrtovo. Eti tamo naslagaj one. Šta sad moram, ti moraš ono gore, idemo na... Hajde Jackie Chanu. Evo ja gore, sad skočiš, bravo Alan LP. Hajde sad ti gore. Hajde sad ti.
E, sad ćemo skočiti. Tako. Ala ninja, ja ću stati dok samo gore popnem. Idemo 2. Eto. A sada 3. Ja ću govorit tebe. Ako šta si. Ja ću tebe čekati. Aj sad ti idi gore, pošto malo teže. Ja ću sad ovdje čekat da ti možeš prići. Okej, čekaj. Ja skačem na U. A ja uvijek zaboravim, moram kliknuti Da se zakači. Ninja Korić. Je niko od vas gledao Ninja Korić? Ja jesam. Kad smo bili mali, kad je to bilo 2007. 2006. Sačekaj. Zajedno moramo. Sačekaj na sebe. Sad. Hajmo. I Geronimo. I sad idemo, ajmo. Skakači. Juhu. Evo sad idemo gore. Ajmo. Samo idi, znači nećemo... Et, moramo sad ovi sve medvede učiti. Beži. Ja, čekaj, ajde, sve učiti. Ide ja šta se poučiti pa ti skakaju. Ja. Ja si nam opet udariš. Ja se često nam obradi. Ja čekam, hoće biti majstor Yoda. Ja mislim da hoće. Ali nisam sigurna. Ja mislim da je najjači od dobrih. Ja sam je najjači od dobrih. A ti si jedio tako? Ja. Kako će, a sad ti moraš to? Ispadiš je tu bodom uzman. Ovi bodom služi da me bolja ambicija. Svejedno koga, ako ja imam manje, vraća Podijelite se. Ja. Evo što se otvoren. Evo bradi, let's go. Ja ću ovo povući ovo. Ja ću sad uzeti R2D2. R2D2 ima jedan CD za jedno oružje koje može planetu uništiti. I onaj crni čovjek Darth Vader hoće. Čekaj, eto. Izvinja se, ja ću si reći. Da napućeš s tim snagu kad ubijemo nekog u našemu srce. Ja, mogu odgovoriti. Vidimo da su. Eto. Uzmi, ja ću. Eto. Eto. Sada moram. Ubježi! Ja to ću eksplodirati. Eto, mogu uzeti R2D2. Ja ću čitati da ne ideš pušku. Eto sad ću biti. Sad moramo brzo ovo zajedno. Ajde, ja temptam povuku. 3-4 sad. 3-4 sad. Hoće u tome, neće. Ajde sad dođu. Ovo se ovo treba pobiti. Ja ću gle sjesti i pobiti. Ajde, može. Nećeš, nećeš. Luke catcher. Ovo... Kak ide je ovo pesma? Luke. 6 Fun Nights. Ja ovo trebam uzeti, ja mislim. Eto. Sad R2D2, ja ću ga preuzeti. Ja ću ga uzeti. Evo, ja ću uzeti. Izvinjam se što lega. Jeste. Puno nam program ostavljeno pa... Ali ću kuću ja. Otvori, ja ću brzo... Eto. To će me se često samo zabiti. Ja sam robot. Ja sam zlatni robot, bre. Ja, ovaj se robot mogu prodati uvijek, super. Čekaj, vidiš koliko bio vrijed. Ajde, 190 milijuna. Hajde sad, ti moram uništiti ovo. Eto još. Nisam, 10. Ti sad mene udaraš. Izvoli. Viu. Idu je zelo roboti. A što vama? Ih ubija, neću nas mači bić. Jedna prođeš. Ti se mogu popit. A ja sad moram, znaš ne? Ne, sad ti moraš prvo napro. Moram ušiti. Evo ti, evo sad sam tebi. Evo, sad, ajde mi se ući. Ja popravi. Ovo je super.
I tebe su. Što je ovo zove? A i ja vidiš što te udara. A neko me puta sa strane, vidi. Evo sačka. Znači ja te zaštitim. A ovo stvarno je... Aj, nema. Jem se pali ti kontakt. Evo ja te štitim, Marko. Ovi nam ko neke mašine trebaju. Au. Aj sad znaš što trebamo sada normati. Odaj. Četa budala. Ubio si ga. Hvala Allahu. Hajmo. Sada ja ono preskoči, idi ono preskoči napred. Pogledaš napred da svi mogu gore. Stanite vi. Ja mora staviti. Ali tam srce imam, ali gotovo je palo. Sad si preuzmi. Sad ja njega moram gurnut. Šajs. Stani ovdje u sredinu. Ajde. Piše ja tvoricu. Eto. Sad trebam probuditi. Tvoricu. Probudila ga moja ružna spavaka. Svako djete plaće kad čuje. Sad svi trebamo tam. Ajmo brzo. Moraš ti sad na gore. Ti... Možeš ti to. Ti moraš to sastaviti. Eto ga. Eto ga. Sačkaj jedno gore. Priži. Eto. A sam šta si da ovdje probudi se. Kako je ovo? Vidite ovo. Znači sad se gore popeti. Hoćeš ja sad? Ti ćeš kasnije, ja ću samo pogurati. Nema smisla da stane se će upasti. Sad je moraš sastaviti kao most, ko treba tamo? Ovaj, zlat, jažbu. Koga ima ti? Ja, sve. Ti tvoje zlat. Gdje sad sad je to, ja sam to. Hajmo. Idemo. O, pazi ove. Hoće recimo. Aj vama, ali ne. Zaleću, Ali onda ti ovo možeš, ili ja ću. Hajmo brzo. I ja. Tamo to ne šišam. Znam se kako se upravlja. Ja moram napraviti ovaj most, sad čekaj. Izađi, skoči. Znam se kako je zakrkana. Izađi. To može i po vodi i po... Sad ću ovaj napraviti ovaj mostić. Ja. Sad moraš koristiti. Tehnika. Ovdje je kraj, znam, moramo sve četvoro stati na ovo. Što je ono? No, klon! To su oni na manici! Ono... Ajde, jedan. Ukada sam u glavu. Ja sam moramo svi stati, ovo. To nije proši, ja tvoricu. Ja preuzet. Eto. To. Sad. To neko povuče, ali ja ću... Ja sam ja tvoricu, uzet ću pit. Odljena kuća. Sada. Odljena. Luk stavi. Da bi se. Ja mislim da je to... Ja, ovo je ta procedura.
Ja mislim da je ovo kraj misije. I čao. I... Evo, šta se desi? Ja. Ništa. Aha, evo sad ćemo njemu dati. Ali Eto, ne- sad i ti imaš. Ali neće koristiti mač. Maš. Ali on tek mora naučiti. Pa dobro mi glava. To je to, youtuberi. To bi bilo ovo je bila zadnja epizoda, kraj ove Let's Play, upoznali smo Ben Kenobi i više niko. Skywalker. I to je to. To je to, vidimo se u sljedećoj epizodi, tutoriali kako hoćete. Evo koliko smo zajedno skupili, 25.240 minikit. Vidimo se, pozdrav i pozdrav od mene, čao.